Šidska opština je specifična sredina iz koje mladi odlaze u velikom broju. Jedan od razloga odlaska je nedostatak fakulteta i viših škola, zbog čega je omladina prinuđena da odlazi u veće gradove i tamo najčešće i ostaje. U nedelju 12. avgusta proslavio se Međunarodni dan mladih, koji je prvi put obeležen 2000. godine sa ciljem da skrenu pažnju na probleme, kulturna i pravna pitanja omladine, učenika i studenata. Povodom toga upitali smo građane Šida šta oni misle, kakav je položaj mladih i koliko ima primamljivog sadržaja za mlade kod nas. Položaj im je nikakav. Nisu motivisani. Reću vam i ovo. Imam dva unuka velika. Jedan je 28 godina, jedan 20. Ovaj u 28 završio fakultet, a vozio je migrante, bio je vozač, sad nema više ni to. A ovaj mlađi nekako se gura s nama pa radi tu i tako. A ima i puno u Šidu taki, a mi ne damo da idemo preko. Što se mene lično tiče, smatram da položaj mladih nije nikakav. Jer da je neki položaj mladih bilo puno više u Šidu, ne bi odlazili van. A činjenica da odlaze jako puno van. Što se tiče sadržaja, sadržaj puno ne razumijem, vidim ovo kulturno leto da po meni je jako slab odziv, zašto, vjerojatno nije interesantan i smatram da je jako loš položaj mladih. Sistem zapošljavanja je nikakav, mladi su bez posla, bez egzistencije, to su neke dve osnovne stvari koje vuku mlade da ostanu ovdje. Znači da se to uradi nešto, mladi bi vjerojatno ostali. Jako je loš položaj. Moj sin je završio kao inženjer saobraćaja, ne radi nigde. Čak nije mogao dobiti ni ovo preko biroa što je trebalo biti na 9 mjeseci. Stariji mi sin ošao za Njemačku. Jako je loš položaj. Za mlade nema ništa. Nema za nas starija, ne za mlade. Mislim, trebalo bi se neke firme nešto da se otvori, da se pomogne mladima da uspiju da odu. Da u stvari budu u našoj toj Srbiji, a ne da odlaze u Njemačku i tamo da ostavljaju svoje porodice. Mislim, stvarno je žalostno i jadno. Moramo se boriti za naš grad, a ne da ljudi odlaze. Ja koliko vidim, mladih sve manje u Šidu. Svi su negde nestali u potrazi za poslom. Jednostavno, što se tiče mladi, pust je grad. A kakva motivacija, nemam baš ideju. Mislim, najbitnije da je ekonomski, da se neki pogoni novi otvore, da se omladina zaposli. Vjerojatno bi i ostajali. Mladi ljudi su ključ uspeha i nosioci budućnosti. Kao što i stara narodna izreka kaže, na mlađima sve to ostaje. Obzirom na našu situaciju, ne znamo koliko će se to zaista ostvariti. Za Kopernikus televiziju iz Šida, Jelena Malić.